Dobro jutro, braćo, kakva je voda danas? Evo te, ne znam, i svoj intro da kažem koliko sam rano ustao da odem do škole po diplomu. Sad sam zvao profesora, rekao je da ne može da mi da diplomu zato što me se jedan profesor ne seća, profesor filozofije. Mora da odem do škole, da potvrdim njemu u stvari da sam završio, to je da me on vidi, da vidi ovo lepo lice i da kaže to je badnjer i da mi da tu diplomu i konačno da završim srednju školu. Evo ga Delfin ovde, moji braća Lenka, evo ga Delfini ovde. Znači, delfini čekaju. Delfini, evo ih, su verovali u mene od početka. Znali su da će doći taj dan i evo, konačno je došao, tako da idemo polako do škole. Idem da doručkujem u stvari prvo. Idemo do škole i on ide da polaže. Pao je na razdani iz fizike i Avgust mata hemija. Au, ti se jedva izvukao buraz. Uzdet keča. Mislim jedva. Dobro, ako proložiš... Ja sam isto, kad sam išao redovno, ja sam pao iz mate i hemije. Aj, bež. Tako da tu smo negdje. Ko ti prodao hemiju, bilje ili... Ona što ima kovruđavu kosu. Ali nije toliko matora onako, ali uvijek Kenja nešto. Idemo polako do škole, tu su i profesori neki, jednoga brzi. Dobar dan, profesori! Dobar dan! Kako ste? Koliko mi je sinov, Ovaj put vodi, znači Klošarska škola, mislim niste vjerojatno ni očekivali da ću ja idem u neku ozbiljnu instituciju, delfinarije. Znači, kao što sam rekao, profesor filozofije me se ne seća, moram da idem da ga podsjetim, znači da ga podsjetim malo. Ako me razumete, čisto mu objasni kako se to radi. I nadam se me neće izbaciti što sam došao u šorcu. Ali za svaki slučaj sam poneo u rancu farmerke kao što je moj brat Delfin. Jedan je za pravi delfin. Dva šorca. Čudno je malo zato što je baš brda vruće, ono najgore je kad ti teraju da nosiš farmerke, a 40 stepenije. Ali da, evo nas ulazimo polako, sad ćemo da vidimo šta kaže moj profesor. Nećete vjerovati šta se desilo. Sad sam sreo profesora, vidite, ovdje ide taj kao hodnik. Mislim, tu je taj putić gdje idete ako se vraćate kući. Kod kuće. Ja konačno završio, profesore. Ste vjerovali u mene? Pa i nisam. Hvala što ste mi ovo pomogli. Važno je da sam završio. Braćo, sve je gotovo, 10 godina kasnije došli smo po tu diplomicu, znači samo želim da pokažem, samo želim da se pohvalim. Dobro, prosek nije baš najbolji, tako, ali šta se radi, evo vidite, srpski i književnost 3, ovo je bio znači moj maturski, automatizacija, vrlo dobar 4, hvala profesore, znači hvala puno. Ljubim vas, brat. Ali nećemo da gledamo, jel tako, nećemo da gledamo prosek. Znači, to je to diploma. Ako treba sad negdje da se zaposlim, imam sve. Znači, sve je po propisima. 10 godina kasnije, eto, svi profesori su me znali. Ja rekao, ajde, završi tu školu glupovu, šta će mi više, znači, ide u kurac, ali brat je završio, tako da hvala puno. Ide još u školu, još polaže. Ja završio, ja gotov, znači, vidimo se, burazeru, srećno u školi. Jesi položio? Da, sam još imao Avgust.